imali smo, da kažem, neku praktično dosadu. Tako ću da je slobodno vreme. Tako ću da je nazovem neko slobodno vreme. Neka je bila jesen kad smo preturujući po nekim starim stvarima našli neki moj bicikl koji sam ja vozio kao još tinejdžer, verovatno koji je bio iz tog vremena, i došli smo na ideju daj da kao od njega napravimo neki neki električni bicikl, da vidimo kako bi to moglo funkcionisati. Ćao ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu netokracijenog Office Talks podcasta. Moje ime je Marko Crnjanski, a pre nego što krenemo, samo mali podsjetnik da se pretplatite na naš YouTube kanal kako biste imali informacije za sve nove epizode koje dolaze, a Office Talks možete pratiti putem Google podcasta, Apple podcasta, Spotify-a i Deezera. U ovoj epizodi sa mnom je danas Milan Manojlović, osnivač i direktor kompanije E-Prime, koja se bavi proizvodnjom električnih bicikala. Milan, je dobrodošao. Bolje te našao, zdravo Marko. Evo, moram da kažem već na početku da mi je nekako posebno drago da, pored serije tekstova koje smo uradili, sećam se naše priče iz 2018. Kada je E-Prime jedna mala radionica, zapravo i prodavnica na Novom Beogradu, porasla u jednu ozbiljnu kompaniju. I posebno mi je drago što eto, posle tri godine imamo šansu da ovde u okviru ove epizode i konačno popričamo o svemu tome, da gledaocima i slušalcima predstavimo šta je E-Prime konkretno, da predstavimo vašu priču i ostalo. Eto, mislim, na početku bih krenuo baš od toga, znam da ti imaš i svoju IT pozadinu, da si ljubitelj mašinstva i tehnologije i ostalo, i odlučio si se nekako da uđeš u taj svet proizvodnje električnih bicikla sa kolegom Srđanom. Kako je to na samom početku izgledalo? Kako je nastala čitava? Prvenstveno moram da ti se zahvalim na pozivu, nisam imao ranije priliku i prosto i za sve ono što ste unazad bili uz nas i pratili sve što smo radili, što se dešavali, još i jednom da se zahvalim i tebi i celoj redakciji, da mi je zaista zadovoljstvo da se vidimo i ovako i malo detaljnije popričamo o svemu, kako bi vaši gledalci to mogli da bolje vide. Hvala ti. Pitanje, podsjetit ću sam sebe, vezano je za sam početak. Jeste. Da, kažem, taj to je neki background koji si imao, kako si to želeo da prosto unovčiš i predstaviš kroz jednu firmu koja se bavi proizvodnjom, mislim, jedna specifična industrija, eto, kod nas u Srbiji bar. Pa jeste, i ja i Srđan smo imali neke delatnosti kojima smo se bavili. Ja sam se bavio IT-em, on se bavio više nekim mašinstvom i da kažem vozilima. Uh-huh. Imali smo, da kažem, neku praktičnu dosadu. Tako ću da je... Slobodno vreme. Tako ću da je nazovem neko slobodno vreme. Neka je bila jesen kad smo preturujući po nekim starim stvarima našli neki moj bicikl koji sam ja vozio kao još tinejdžer, verovatno koji je bio iz tog vremena, i došli smo na ideju daj da kao od njega napravimo neki neki električni bicikl, da vidimo kako bi to moglo funkcionisati. Tad smo našli, pošto sam se bavio tada IT-em, našli smo neke stare laptopove, izvodili iz njih baterije, složili ih u neke serije, neke paralele, to je tad izgledalo poprilično cool čudno. Priča, mislim, ali mi je bilo familijarno, da sam se kao klinac dosta takmičio iz elektronike i telekomunikacije, u osnovnim i srednjim školama. Super. I to mi je tad bilo vrlo familijarno, pa smo čak od prve neke motore smo pravili od bušilica, od onih ako bušilica, ali smo brzo našli neke potrebljivije motore, pa smo poručili onda neke iz Kine da dođu motori, i mi smo, da kažem, za nekih mesec, dva i napravili već neki upotrebljiviji model koji to je bio kao neki prototip, prototipova, to je bilo baš mnogo je to bilo kad se okrene danas koliko je to bilo onako slažem se. U tehnološkom smislu i organizacijom smešno, ali ipak nešto što je dovelo do nekog normalnog proizvoda koji danas plasiramo i prodajemo na teritoriji, da kažem, praktično cele Evropske unije. Da kažem, igrali smo se na taj način, i to je kad smo počeli da vozimo, ljudi su počeli po ulici da nas jure, znaš, da pitu, stani, šta je to? Naravno, tada nam je bila, nijemo uopšte bila ideja o zakonskoj nekoj regulativi, da to bude u skladu sa nekim evropskim normama zakonskoj regulativi, nego nam je bila ideja da se kreće što brže. Naravno, to zakon ne dozvoljava, i svi današnji proizvodi su u skladu sa zakonskom regulativom. O čemu ćemo pričati, naravno. Jeste, ali tada je to bilo kao da ide što brže. Tako da su mi vrlo brzo došli do modela koji ide, ne znam, 60, 70, 80 km na sat, pa smo posle pravili neki koji su išli preko 100 km na sat, i ljudi su nas jurili po ulici, šta je to, kako, znaš,
što, dakle si to stavio, ili dođem ispred neke prodavnice, ljudi, naš, gledaju krste, za to izgledao kao Frankenstein. Čak negde ovaj možda da i nađem neke fotografije, pa vam, pa vam budem poslao. E, naravno, svakako, da. Mislim, znači, tada nije bila priča ono kao, e, ajde, krenut ćemo sad firmu, mislim, imali ste taj koncept, imali ste taj prototip, kako je onda došlo do toga, ok, pa ajmo mi sad od tog bajsa koji ide, ono 60-70, da vidimo šta možemo dalje, kažeš, pravili ste motore od baterija sa laptopova. Pa jeste, evo, sad ću ti objasniti šta se desi, to je potrebalo tu par meseci kroz, slobodno vreme smo koristili, znači, za to, celu jesen, zimu, međutim, došao je neki februar, znamo da tradicionalno, sem ovaj prošle godine zbog ove pandemije, ovaj se nije održao sajam automobila u Beogradu i preko nekog tada, sad, da te ne slažem, preko kog nekog prijatelja smo došli do znanja da je neki pult u nekom prolazu na sajmu automobila, tada je bio zajedno sajam automobila i motora, nije bio odvojen kao što je bio ovaj, od sledećeg godine pa nadalje odvojen. Zasebne su hale, da. I to je koštalo nešto simbolično, mi smo odvojili pare da izložimo taj neki prototip tada koji je bio aktualan, da izložimo na sajmu. I desilo se neko čudo koje mi uopšte nismo očekivali, da se u, ne znam, u par sati okupilo mnogo novinara iz nacionalnih, lokalnih televizija, novina i svega toga. Ovo je sad ko proizvodi Srbije, da vidimo, da, šta je. I rekli, kako bicikl koji je napravljen u Srbiji možda ide toliko brzo. Više, to je bilo od sada pre 5 godina. Jel da? Već koliko može da razbije? Za ovaj dinamičan tempo posla koji danas vlada 5 godina je, da kažem, već veliki period. Nije nešto što je bilo juče. Mi smo tad dobili ogromnu, da kažem, snagu, podstrek da ozbiljno o tome razmislimo. Aha. I onda smo krenuli da iz tih naših svih do tadašnjih posla kojim smo se bavili, smo tu energiju počeli da pretapamo u ovo što se sad dešava. U jednu biznis ideju. Yes. Onda naravno smo angažovali ovaj tim inženjera, konstruktora, dizajnera, zavarivača, koji su bili, kažem, početni stadijom i celog tog razvoja koji je tada bio potreban. I mi smo već godinu dana od tada smo mi već počeli da prodajemo naše modele u Srbiji. Da, tada, na početku, ja se sećam kad sam bio kod vas, bila to 2018. Kažem, sećam se male radionice, male prodavnice, sa kojim ste se izazovima tada suočavali, što se tiče nabavke, delova, same proizvodnje, da kažem, jeste da je to bilo tada mnogo manje modela nego što je danas, ali prosto koji su tada bili izazovi, koliko ste zaposlenih tada imali? Pa, da ti kažem, mi smo radili sad, da te ne slažemo u broj tačno, koliko smo zaposlenih imali, to se radilo u broju, mislim, tipa do 5. Da, da. Do 5 ljudi je to obavljeno. Da, mislim, jedna plata nam je tad bila veliko opterećenje. Naravno. I, mislim, da kažem, podrazumeva se da kad se radi razvoj, kad se rade prototipovi i tako dalje, da se svi uključujemo i da svi učestvujemo na tome. I na papiru, i na računaru, i u radionici, i u svim segmentima. Tu nema, da kažem, neke podele poslova, strogene, prosto svi učestvujemo u tome, gledamo da bude što je moguće taj razvoj bolji, kako bi finalni proizvod bio što bolji, kako bi mnogo više komponenti koji uzimaš od neke druge fabrike, od nekog drugog proizvođača, koje ne proizvodiš lokalno, kako bi bili što bolji i više istestizirani i usaglašeni sa ovim proizvodom. Ali izazovi su, pa, veliki su izazovi, to je ono što blago mogu da kažem. Mislim, suština je u tome što ti sad, ako se baviš, ne znam, ako hoćeš da budeš frizer, ti ćeš lako naći prijatelja ili prijatelja od prijatelja koji je frizer. Jasne. I otićeš kod njega, raspitaćeš se, kako si otvorio firmu, kako radiš, kako knjižiš, kako radiš, plaćaš porez, ne znam, gde se oglašavaš, to za ovde nije postojalo. Jasno. Znači, mi nismo imali nikoga koga smo mogli da pitamo, čak i u regionu, zato što se niko u regionu ne bavi tim. Čak i fabrike koje imamo i u zemlji i u regionu, niko od njih ne pravi ramove. Mislim, to je jedan od... A da ne pričamo o kočnicama, menjačima, mislim to. Kočnici, menjače ne pravi niko, to pravi jedan proizvođač, sad da ga ne reklamiramo. Naravno. Koji ima 90% tržišta i svi kupujemo, svi kupujemo od njih, ima još, ne znam, možda 5 ili 10% tržišta koji su neki mali, ali to je unificirano. Ali evo, da otvoreno kažem, konkretno RAM, ne pravi niko u regionu, mislim, bukvalno niko u regionu ne pravi RAMove i mi nismo imali nikoga da pitamo.
kako, na koji način to da uradimo, a nismo hteli da budemo copy-paste bilo nekog drugog brenda koji uzme brand koji mu takav dođe, ne znam, da li sa Tajvana, Kine ili neke treće destinacije i samo zalepi nalepnice. Njegov je brand koji u stvari isti bicikl sa onim drugim, Sažim samo što se ne zove A ili B, da li hteli da bude nešto potpuno originalno, drugačije, specifično. Između ostalog, zato to radimo jedini. I nismo imali bukvalno nikoga da pitamo. Znači, prvo neko koga bi mogli da pitamo je čak pitanje da li na ovom kontinentu ko to radi. Eto, toliko je bilo teško. Iako je zapravo evropsko tržište dosta razvijeno što se tiče, da kažem, proizvodnje. Mislim, kasnije ćemo se malo više osvrnuti na sami izvoz EU i ono što ste postigli danas. Kaži mi, naravno, bile dosta izazova, manji tim i sve, nekako ste uspjeli sve to da postignete. Kako je tada izgledao, ne izvoz, ali prodaja bicikla, koliko komada ste tada prodavalo, kako su izgledali ti klijenti, kupci koji su kod nas kupovali? Da li ste tada već počeli možda da izvozite u neke zemlje, regiona? Pa evo, reću ti, vrlo prelaman trenutak se desio i zbog svesti i zbog pandemije. Znači, pre, ne znam, 2 ili 3 godine smo mi morali da molimo nekom, kažemo, probaj ovo, vidi ovo, sigurno sam da će se vratiti s osmehom u licu, kao što se 95% njih vrati koji proba s osmehom u licu, a danas imamo velike probleme, oni mnogo jure nas. E, pa to. To se desilo neki prelomni trenutak, da kažem, i u svetu, kad su postali, da kažem, ne samo bicikli, nego cela ta industrija koja omogućuje da se krećeš samostalno, da budeš odvojen, ne znam, i motori, i kvadovi, i čamci, sve te industrije su eksplodirale. Znači, nije samo biciklistička industrija eksplodirala, se desilo ono da se kod svih, pa i kod nas, traži karta više. I naravno, ta karta više je vrlo teško postići i bukvalno niko iz naše industrije ne može da predvidi koliko je brzo i koliko se dinamično to sve sad danas dešava, ne može da predvidi šta će da bude ni za mesec, a kamoli za pola godine, ne znam, drugom, trećem kvartalu ili sledećem, jer je toliko se zahuktalo i toliko je promenilo neki svoj oblik. Slažem se u potpunosti i znam, sećam se kad smo pričali na prvom intervju koliko je tada već postao Beograd zagušen u saobraćaju, koliko su ulice bile prenatrpane, da prosto ljudi su nekako okrenuti nekoj mobilnosti, većoj mobilnosti, ne samo ljudi, nego i, opet kažem, firme sa kojima danas sarađujete, kojima pravite, odnosno prodajete bicikle, o što ćemo pričati kasnije. Ono što me zanima isto jeste i, da kažem, nekako ste ustalili tu proizvodnju, napravili taj neki tim. Imali ste sjajnu ideju, bili ste zapravo skoro bez konkurencije, da kažemo. Da, i u Srbiji i u regionu još uvek smo. Mislim, po našim saznanjima, onako, da kažemo, da isključim nešto što, ako postoji neko koga mi ne poznajemo. Jedino što postoji je Rimac koji pravi svoje električne. Znam, on ima Grape, čini mi se. Jeste, Grape u regionu i koji se proizvodi tamo. Zaista ovo ostalo ne znamo, mislim, nemamo saznanja da neko još pravi električni bicikl u regionu. A opet mi se čini da je Grape, ako ga uzimamo za konkurenciju, čini mi se da je neko specifičniji bajs, više koji vuče ka nekom, da kažem, motoru nego što je baš klasična električna bicikla. Pa evo, to su, odgovorit ću sa konstatacijom nekog drugog našeg, da kažem, dilera koji je došao pre neki dan i koji ima plan da prodaje i Grape u Srbiji, a ima, želi da prodaje i naše, i on je vrlo, vrlo jednostavno je to rekao, a mislim da je bio pravo, pa ću zato ponoviti. Kaže, vidi, ovo je nešto, mislim, skupo, nije baš za svakoga, a imamo i one neke Kineze mnogo jeftine koji nisu baš nekog kvaliteta, treba nam baš neka sredina. Ono koju najviše gađa to stavi. I mislim da je tu dosta pogodio. Sjajno, i da je to neki odgovor na tvoje pitanje. Jasno, mislim, to me baš i zanimalo kad već poredimo ono sa komšijama. Ono što sam također hteo da te pitam, kažem, ono, nekako ste ustaličili tu proizvodnju, napravili tim, krenuli od jedne sjajne biznis ideje i dolazi jedna, da kažem, veća prekretnica za vas u tom trenutku, jeste izlaganje na sajmu u Friedrichshafenu u Nemačkoj. I čini mi se da ste bili na još nekom sajmu u inostranstvu ili je samo taj bio, ali tako? Pa da ti kažem, to je glavni najveći sajam u biciklističkoj industriji u celoj Evropi. Znači, to je ono, da kažeš, početak i kraj. Desila se velika prekretnica i zaista odatle vučemo dosta kontakata s kojima danas funkcionišemo i radimo. Ove godine, odnosno prošle godine, se nije održao sajam zbog pandemije, inače bi vrlo rado učestvovali. Sad bio je plan za septembar, pa novembar, pa na kraju je otkazan. Naravno, svaku sledeću ćemo vrlo rado da učestvujemo,
i tamo imaš potpuno drugi problem, imaš problem kako da od one cele mase i od svih kako da se istakneš negde i kako da budeš to. Da, to viđeniji, ali oni koji su uporni da nađu ono što im treba, oni će naći. Jer bukvalno ne možeš za jedan dan da obiđaš. Mislim, mi kad smo išli ranije da ga obiđamo, nam je trebalo 3 dana da obiđamo. Mislim, ne da pretrčimo, nego da stvarno zastaneš tamo da te zanima od veličine tog sajma, ali svakako jeste prekretnica i to je jedan od načina kako da se spojiš sa ljudima iz iste branše. Upravo da to. Bilo da je B2B, B2C komunikacije, kako god da je slažem se. To je mesto gde možeš da se poznaš. Postoji još neki manji sajmovi koje smo isteli da idemo, ali je ova cela pandemija celu tu industriju potpuno propastila, ali opet online sve je mnogo sigurno, se podiglo. Uzimam u obzir sada, opet kažem, vraćam se na Friedrichshafen i sajam, tamo izlažu stvarno ozbiljni konkurenti evropski, ozbiljne firme. Šta ste vi konkretno predstavili tamo? Koji su to modeli bili u pitanju? Mi smo predstavili sve naše modele bicikla, imali smo i ove tricikle i kargo, još što nismo nosili, kako zbog prostora, tako zbog organizacije, tako i zbog prosto targetiranja tržišta, pa mislim, svi su tamo, to je ono što je suština, ali ono što nas brani, šta je vrlo važno, Evropska komisija još 2018. godine je uvela antidumping mere na kineske električne bicikle, zato što se pojavila velika razlika, ne samo u kvalitetu, nego u ceni, od cene kineskog električnog bicikla do električnog bicikla koji je proizveden u EU, s obzirom da mnogo zemalja ima fabrike i proizvode i da je to jedan, da kažem, nije mali kolač cele industrije. Evropska unija je rekla stop, ne može, morate platiti 200-300%, to sad imaju formule po kojima se računa koliko košta bicikl, ali tipa ako navuci košta 1000 evra, koštaće 3 ili 4000 da se kupi kad se plate sve antidumping mere i s time su zaustavili kineski. Kod nas i u regionu, s obzirom da deo regiona nije još članica Evropske unije, te mere se ne primenjuju, nego mi još uvijek slobodno možemo da uvozimo kineski, ali onog trenutka kad se Srbija bude priključila, kao i sve ostale zemlje, više neće moći da uvoze kineske električne bicikle, već samo evropske. Da, naravno, tu postoji velika razlika i u ceni i u kvalitetu svega što se nudi. Tako da očekujemo opet da će doći do neke druge konsolidacije i pomeranja na tržištu, ali to je ono što se dešava. Naravno, svakako mi je zanimljiva ta priča, ja sad ne znam konkretno Kinezi kakve modele nude, ali da, mislim, ono kad pogledam, znam, sećam da si mi pričaš ranije kad smo intervju radili koliko su zapravo kvalitetni modeli koji dolaze iz razvijenih zemalja Evrope, gde je sama svest ljudi drugačija kad su bicikle u pitanju, koliko je samo prodato prošle godine, mislim da su to 1000 u pitanju za razliku milijona. Čekamo svi da izađu statistike za prošlu godinu, ali se očekuje tipa preko par miliona komada se očekuje, da vidimo tačno. Doduše, nisam pogledao neposredno pre snimanja ovoga da li je nešto novo izašlo, ali brojke su ogromne, mislim, bukvalno za 1% tog tržišta ti treba mnogo velika mašinerija da ga pokriješ. Baš ćemo se o tome osvrnuti kasnije kad je reč o vašem izvozu, jer nam je to baš onako zanimljiva priča, ali ajde pre toga, sećam se isto, bio sam u poseti kod vas, mislim da to bila 2019. godina na sajmu u Beogradu, kada ste se detaljnije predstavili domaćoj publici vaše regularne modele i ono što je prime, da kažem, opet premijerno predstavljeno na domaćem tržištu, kargo modeli i električna rikša je bila namenjeni za komercijalne korisnike. No. Kako ste se odlučili da njih proizvedete, onda kasnije predstavite i čisto mi opišeš malo iskustvo sa sajma u Beogradu? Pa ako pričamo o triciklima, to je neki bio logičan nastavak. Međutim, pandemija je uticala poprilično na to da smo se na sajmu turizma poslije put toliko kontakata imali za rikšu, gde su bi ljudi po svim banjama, turističkim mestima volili da to uvrste u svoju turističku ponudu od, da kažem, ogromne zainteresovanosti i potražnje, pa samim tim što je ta industrija u ovoj pandemiji poprilično prošla
nezgodno, samim tim taj ceo projekat je ostao u nekom, nije za pečku, mislim prodaje se tu i tamo, ali nije daleko, daleko je manje ovaj, razvijen od ovoga. Naravno, kargo varijanta je super interesanta svim dostavljačima, ali taj postoji, kako da ti objasnim, zadrška od njih, da li mogu još uvek da idu kombijima, po gradu i po ome, da kažem, stežu ih i zakonodavstvo i komunalni inspektori policije, ih stežu sve više i više i oni će morati da se pre ili više ili manje okrenu ovome, ali ono ko se mnogo okrenu jeste dostava samim biciklima, da. Mi imamo i kargo i bicikl i kargo i tricikl, ali ono što je eksplodiralo jeste kargo bicikl, znači ta dostava hrane, tih lakih pošiljaka i to je ono što je trenutno u velikom, velikom zamahu. Sigurno sam da si spremao neko odgovor na pitanje da. I za to pa neće da ti... Naravno, mislim svako slobodno možeš da je o tom priče, znam da ste napravili partnerstvo sa jednom od kompanija koja posluje ovde na teritoriji Beograda kada je reč o dostavi hrane, kako vam se to, kako gledaš na to, kako vam se isplatilo, kako ste zadovoljni? Sad ih ima dosta, sad nije samo jedan, nego ih ima. Pa dobro. Više od tog trenutka kad smo pričali, pa znaš šta, to je biznis koji je velikoj eksploziji, kompletna dostava, mislim i u celom regionu i u Evropi i kod nas i svi koji se bave dostavom hrane kroz aplikaciju iz restorana, na bilo koji način su u velikoj ekspanziji i njihova potražnja je stvarno ka proizvodima je velika. Znači, i pre godinu dana je bila je bila isto, da kažem, dobra, je bio dobar posao, ali problem je bio taj što su mahom te firme angažovale pojedince da voze za njih sa njihovim vozilom. Ali se najavio problem u mnogim slučajevima što ti pojedinci koji bi obavljali te posle nemaju osnovno sredstvo za to, bio to auto, motor, skuter, bicikl, šta god, nemaju tako osnovno sredstvo ili makar nemaju adekvatno. E onda se sad desila neka međufaza gde te firme nabavljaju za vozače, pa im oni kroz neku svoju kalkulaciju to iznajmljuju od njih ili kako god se to dešava. E tu mi imamo, da kažem, jako veliku prodaju, čak i u regionu. Evo, ne znam, sad za Hrvatsku je skoro otišlo brendiranih dosta. Baš tih kargo, ali tako? Pa imaju dve vrste dostavljača. Znači, jedna vrsta dostavljača koristi, nosi ranac na leđima u kojoj se nalazi hrana, to su termoizolovane, svakako, da kažem, torbe. E njima ne treba kargo bicikl. Znači, oni koriste običan električni bicikl, jer oni sve što im treba nose na leđima. To je jedna kategorija, druga kategorija je ona koji ne nose na leđima, nego nose na biciklu. Njima treba kargo bicikla. Znači, kargo bicikla je produžena verzija običnog bicikla. Da, kao mini gepekom, ono, pozarirane. Tako je. Pa, mislim, to mini je pola metra s pola metra. Mini u odnosu na autoindustriju. Da, to je onda baš mini, ali dovoljno veliko da stanu čak i neke pošiljke i manje, znači, pisma, računi, fakture, kako već. Super. Imali ste i model za policiju, koliko se ja dobro sećam, da je to čak, ako ispravim, ako grešim, da je u Bosni čak jedna... Crnogori, tačno, da, komunalna policija, da, to mi je sjajno. Koliko ste modela njima isporučili? Par modela, mislim da je pet, recimo, da oni voze sad, da te ne, tako nešto, ili tri, slagaću, da te ne znam, ispod pet svakako koristi voze i to tamo je upotrebi. Žao mi što je ovde još i u ostalim zemljama i kod nas i u ostalim zemljama to još uvijek nije prepoznato da se koristi, ali siguran sam da će doći samo i pitanje trenutka kad im to bude bilo neophodno. Jer ja, kažem, to opet sećam se da prosto gledaocima malo bolje približim zapravo kako te bicikli izgledaju, električne naravno, iz mog ugla, jer ja kad sam ih probao, meni je to ostavilo neverovatan utisak, nisam znao da li je motor ili bicikla, tako da prosto iz tog razloga, eto, čini se da je stvarno neverovatna je stvar, zaista, i mislim da upravo u te svrhe može da ima sjajnu upotrebnu vrednost i da se koristi da li je kargo, da li je policija u pitanju i ostalo. Pa jest, mislim, evo samo da ću mali primer. Imamo komunalnog policajca ili policajca koji svaki dan na ulici, svaki dan i na nekom terenu. Pa imamo vrlo urbane zone da ne mogu da prođu. Imamo pešačke zone da ne mogu da prođu. Pa se nekad koristi konjička brigada i tako dalje za to. Ovo je vrlo dobro rešenje da se njima mnogo olakša njihov posao kroz obavljanje svakodnevnih
aktivnosti. Znači, upravo. Čak i mislim da bi za mnoge relacije u gradu i za mnoge, da kažem, urbanije zone opštine mnogo brže stigli biciklom nego automobilom ili bilo kojim... bilo kojim drugim vozilima. Mislim, evo, interesantno je da je jedna nemačka agencija donirala sada u decembru u Srbiji 60 i neki električni bicikl koji su nabavili od nas i oni su namenili to gerontodomaćicama. Aha. Znači, oni su bukvalno donirali, mi smo čak to imali obavezu kroz taj tender da razvezamo, dali su gerontodomaćicama da bi obilazili gerontološke pacijente po terenu. Ovo ću ti kažem da postoji još mnogo drugih stvari gde su oni potpuno upotrebljivi, oni su prepoznali to i donirali, da kažem, opštinama po Srbiji, manje više razvijeni, mi imamo tamo spisak o kome smo o tome. Sjajno, to mi super priča, to znam da nismo govorili o tome. Nismo se videli pre toga, ali ću kažem, vrlo korisno. Znači, gerontodomaćice, obilazak gerontoloških korisnika, vrlo korisno za električni bicikl. Znači, uradio si na ekologiji, ne zagađuješ, ne šalješ auto, oni su mobilni. Veća je mobilnost u potpunosti. I po svim mestima nije ovako, nije svuda, nije bezbeđen da ide javnim prevozom, ovako mogu da dođu. Tako da eto, tako to je samo jedan od primjera. Sjajno, zaista, sjajno. Ajde, pre nego što se ostanu na onaj najzanimljiviji deo, da ne otkrivam sada još o čemu je reč, da se osvrnemo i na onu priču o prevarama na internetu. Sećam se tačno kad si mi pustio poruku, kad si mi cimo da istražimo to i da objavimo tu priču o krađi podataka, da je neko napravio lažni profil na Facebooku i na Twitteru, čini mi se valjda, da je uzeo, bespravno iskoristio logo e-Prima i da je navodno poklanjao električne bicikle koje koštaju, koliko već koštaju. Šta se tu zapravo desilo? Mislim, kako ste izašli na kraj sa tim? Mislim, da li... Pa mislim, vrlo čudna stvar se desila tako što je počeo da zvoni telefon u prodaju i došlo koleginici kod me i kažu, Milano, zove me da im neki bicikl isporučimo, nešto si ti nekom poklanjao, si nekom nešto obećao, nisam nikom ništa. I mi uđemo na Facebook i vidimo da je neko isekao ono, naš print screen, pa iskatuješ naše modele, iskatuješ logo sa sajta, iskatuješ to sve i naprave Facebook stranicu, isto kao našu, samo dodaju, ne znam, mislim, zovemo i Prime Bikes, a oni su napravili i Prime distribucija. Da. Znaš, napravili su sajt, napravili nekoliko postova da bi to izgledalo kako treba i objavili su nagradnu igru. Nagradnu igru koju, ako se neko slika sa ličnom kartom i sa druge strane lične karte ovako se slikaju i slikaju sebe odvojeno da učestvuju u nagradnoj igri. Naravno, dosta ljudi se na to, da kažem. Hmm. A bicikala nigde. Pa, evo šta se desi, mislim, tek smo posle mi to shvatili šta se dešava. Svi koji su se prijavili su dobili bicikle. Mi smo imali dnevno, pa ja ne znam, 30, 40, 50 poziva smo imali. Dolazili ljudi u salon, nađu adresu i kucaju ono, medeje, vi ste što ste nas prevarili. Čak sam išao 29. novembar, neko je podno krivičnu prijavu. Čak sam išao u policijsku, mislim, za gledalce, 29. novembar je glavna policijska stanica u Beogradu, da budemo, ne gledaju nas svi odavde, pa da bi bili jasni. Naravno, mi su to prijavili, mislim, procedura je takva da sad ne možeš, policija ako prijeviš, oni moraju pitati tužilaštvo da li je to opravdano ili nije. Onda su mi odmah to prosledili tužilaštvo za visokotehnološki kriminal, međutim, niko nas nije kontaktirao x puta, ali je mnogo dobro što kad se nas već policija pozvala, kad su ljudi počeli da se žale masovno da ih je neko prevario za neku nagradnu igru koja je nepostojeća, iako su mi to objavili u svim medijima i preko vas i na našim stranicama i koje sve postoje u društvenom mreženju sajtu, da je neko to otvorio, da je to fake, da, potpuno. Fake, da se ljudi... Mislim, ako su to stariji ljudi koji nisu, da kažem... Koji nisu, da, i to je toliko tehnološko pismeni, digitalno i ostalo. Jeste. Na kraju smo shvatili iz neke, da kažem, dalje komunikacije, da je to, da su takve fotografije koje su oni iskorišćavali tih ljudi, bili potrebno za otvaranje nekih menjačnica za kriptovalute. Sećam se da je bilo tako, da. Da li je neki online gambling i ostalo, da bi... I oni su tu imali neki profit, kroz to su zaradili. Čak smo opet čuli da su takve
profile, prodavali nekome, ne znam, 20, 30, ne 50 cenu, evra ne. Nama pravili nenormalnu štetu i mislim, opet smo posle čuli da su ti počinioci i uhapšeni i pušteni i da, znam, sreće su imali da. Cijelu dokumentaciju da kad su nas zvali na razgovore vezano za to inspektori da smo im pokazali sve crno, crno-belo, tako da je vrlo neprijatna ovaj, situacija. Stvar, ali hoću da ti kažem, evo za nauk svim ovaj, startupima i gledocima, mi u tom trenutku nismo ovaj, imali saznanja da moramo da registrujemo, da je pametno da u tom trenutku registrujemo naš žig i da, i da, i da taj naš registrovani logo koji su oni uzeli, upotrebili na stranici, da smo, možemo da prijavimo ovaj, da bi to Facebook odmah uklonio. Mi smo imali rasprave mesecima sa Facebookom. Naravno, kad smo mi shvatili da to nismo na vreme uradili, mi smo odmah predali u Zavod za intelektualnu svojinu zaštitu žiga, međutim, pošto to traje, dugo predali smo i ovde u Evropi i tako dalje, ovaj, pošto to je trajalo 2, 3, 4 meseca, mi smo prvi dan kad smo dobili ovaj, potvrdu da je to naš žig i da smo uspešno registrovali žig, mi smo lako tu stranicu uklonili. Da. Ali evo jedan dobronamerni savjet. Naravno, mislim, svakako će značiti. Svima registrujte vaš žig, može puno da vam znači, a ne košta mnogo. Svakako, svakako. Mislim, sve bi se to drugačije desilo. Yes, ali eto, srećom, prosto, mislim, to nije ugrozilo poslovanje, tako sam udrlo da kažem, i sjajno je što ste napravili odličnu priču, to je ono što sve vreme pominjem, ali evo, ostavio sam nekako za pred kraj. To je ona naša priča od prošle godine, otvaranje proizvodnog pogona, fabrike, da kažem, mini fabrike, Prima, ovde u Beogradu su zaposleni naši ljudi, naši radnici, što inženjeri, što varioci, ostalo, svemu smo tome pričali. Pokrenut je i izvoz u EU, rađeno je na homologaciji bicikla i ostalo. Eto, volio bih čisto o tome da malo više popričamo. Kako ste, mislim, koji su tu izazovi bili, kako izgleda ta fabrika i na kraju ćemo eto malo više o modelima. Šta konkretno nude korisnici? Pa, da kažem, mi smo radili to nekoliko mesta i po Srbiji. Na jednom mjestu smo radili zavarivanje, na drugom mjestu smo radili ovaj, peskarenje, brušenje, plastifikaciju, sve su to bili odvojeni proci na odvojenim mjestima i kad je posao to dozvolio smo ovaj, konsolidovali to sve u jednu da kažemo halu i sve procese koje možemo da obavljamo kod nas da bi što manje zavisili od drugih podizvođača koji su zbog svojih opet politike poslova koje dobiju zauzeti ili manje zauzeti, a nama često treba to ovaj, da kažem brzo, ne možemo čekamo te ovaj, njihove termine i mi smo onda tu da kažem ovaj, se odlučili da sve što možemo da uradimo kod nas u fabrici da radimo. Da. To su procesi od same, recimo ne ekstrudiramo te profile, aha, to radi ovaj, velika fabrika iz Niša za nas, ali recimo ti profili kad dođu, oni se prvo seku, pa se radi glodačka obrada, pa se za druge delove da je potrebna obrada strugom, da oni se obrađuju, pa smo napravili late ovaj, velike za zavarivanje u kojima se zavaraju svi ti ramovi, pa onda idu na hemijsku obradu, pa tek onda na plastifikaciju prvi nivo, pa nalepnice, pa lakiranje. Mislim, procesi su veliki, ti si imao ovaj, prilike da te, jeste, da te sprovedemo. Jeste, ja sam video zapravo sve i zato te pitam. Da. Kako to izgleda? Mislim, to je, da kažem, iz ove perspektive složen proces, ali opet kad se uzme u poređenju s nekim drugim industrijima, kao što je ovaj proizvodnja automobila, nečega drugog gde je mnogo složenije, onda je ovo jednostavan proces, ali opet ima puno koraka da se dođe do jednog finalnog proizvoda. Čak 150-200 delova ulazi u sastav jednog bicikla, iako nekome izgleda, to je rami 2 točka, za jedan električni bicikl je potrebno 150-200 delova koji se pobroje. Naravno, tu ulazi neki šafovi, neke matice, podloške, koji su sitni, ali 150-200 delova mi ugradimo nikad ne bih rekao da je bicikl. Koliko je velika sad proizvodna hala, koliko se prostire, koliko tu zaposlenih sada imate? Pa, ima nešto oko 1.500 kvadrata. Mi trenutno radimo, u pregovorima smo za još jednu od 1.000 i... super, to su novosti, znači. Yes. Pa mislim, ima zaista potražnje sada, opet kažem, za celu industriju je velika, kako kod svih, tako i kod nas, je ogromno veliki problem sa nabavkom repromaterijala, odnosno delova koje ne proizvodimo. Tu je najkritičnije trenutno sa menjačima, sa kočnicama, sa pedalama, to je ono što su lead time-ovi u fabrikama, čak idu preko 6 meseci. Trenutno,
da što mnogo otežava, da kažem posao, ali nismo jedini koji su u tom problemu, svi proizvođači su u istom, u istom problemu, tako da je vrlo, da kažem, nezgodna situacija, s jedne strane ima mnogo potražnje i bukvalno sve što imaš na stanju možeš da plasiraš i da prodaš, sve, sve, mislim, bukvalno nemaš uopšte nikakav lager, a s druge strane imaš mnogo stresa da dođeš do nekog repromaterijala koji je neophodan. U proizvodnji ti je dovoljno jedan matica ili jedna podloška ili jedan šraf je sasvim dovoljan da ti nemaš kompletan proizvod. Upravo to. A možda bude neki veliki deo tipa volana, točka, rama, ali u ovom, znači, prosto i šraf je dovoljan. Tako da jedan šraf ti je sasvim dovoljan da, kako ne, da ne možeš... Da ne možeš... Sofisticirane stvari da, i svakako da napraviš proizvod. Dakle. Koliko sada zaposlenih imate? Po nešto tipa 20, oko 20 ljudi. Pa super, trenutno, to je baš ono veliki rast za tih koliko, 4-5 godina, da mislim. Pa da, mislim, ove industrije rastu brzo i po 10, da kažeš rast, kad kažeš rast, smatraš normalnim rastom 10-20% godišnji, ali ovo što se kod nas dešava je 200-300%, 500%, šta se dešava svake godine. I poprilično siguran da će tako biti sljedećih godinu i dve dana će biti toliko toliko veliki rast. Mislim, kupci se stvarno javljaju iz svih zemalja Evropske unije. Mislim, evo sada, ne znam, da smo sve izvozili, samo da pokušam da od regiona, ne znam, Crna Gora, Bosna, Hrvatska, Slovenija, Austrija, Belgija, za Englesku recimo sad idu. Imamo dosta porudžbina. A to je zahtevno tržište? Pa vidi, tu su oprezni su svi kupci, znači svako ko se odluči da proba, poruči jedan sempl, dva sempla, tri sempla, neki čak i traže da se dodaju recimo neki sistemi za ključavanje, recimo evo sad u Engleskoj konkretno imamo da se dodaju sistemi za ključavanje, neki poseban alarm, poseban GPS, što s tako kupca je opravdano naravno da se radi. Ali to ide postepeno, mislim, taj proces, to ne ide, hoću 5000, nego naravno. Uzmem, probam, javim ako nešto nije okej, okay, mislim, proces to, hoću sad ovu boju malo da promenim, da nešto uradim, tako da to je, upravo, to upravo. Je, to je potpuno razumno. Da, ono što me isto zanimalo jeste kako izgleda taj proces, to jest koliko sada izvozite, da kažem, proizvodite bicikla dnevno, nedeljno, na kom nivou se to gleda? Pa, koliko sada sa trake, ono što bi se rekao, izađe? Pa, dosta zavisi od svih aspekata, ali recimo u jednoj smeni mi uradimo od 4-6 komada u jednoj smeni. Uh-huh. Kad radimo u dve smene, onda se to dupla, pa mislim, zbog delova celih koji, zbog delova nekad uđemo da kažem, neku lošu situaciju gde možemo da proizvedemo da ne proizvedemo toliko, a onda u sledećih mnogo dana proizvedemo mnogo više, zbog komponenata koje nam da kažem, nedostaju. Naravno. Baš kad pričamo o tim delovima i ostalo, ajde da gledalcima objasnimo malo više taj proces homologacije koju radite, čemu ona služi, zbog čega i malo više o tom delu, da kažem, pravo, odnosno zakon koji limitira brzinu na tih 25 km na čas, ako se ne varam. Ajde ovako da kažem, da krenemo iz početka, da ne budemo nedosredni. Znači, bicikl kao kategorija, po našem zakonu sme da se kreće na bicikličkoj stazi brzinom do 35 km na sat. Električni bicikl po evropskom zakonu i našem zakonu može da asistira vozaču do 25 km na sat. U tom slučaju on spada u kategoriju bez registracije, bez osiguranja i može da vozi svako lice sa više godina kao i običan bicikl, čini mi se da je 12 po našem, po našem zakonu. Stvara se problem šta za one kojima treba više od 25 km sat. Tu su u Evropi pojavili takozvani S-pedaleci, odnosno bicikli koji se regularno kreću do 45 km na sat, ali oni ne smiju da se voze bicikličkom stazom. Znači, bicikl se vozi prvenstveno bicikličkom stazom, ukoliko ne postoji biciklička staza, vozi se desnom ivicom kolovoza, 1 metar udaljen od desne ivice kolovoza. Što ne važi za S-pedalek, on se registruje i kategoriše kao L1 kategorije, kao skuter. Nekad se to zvalo PSP, danas se to zove A1 i on se kao bicikl se upoređuje sa
skuter, da budemo, ajde tako, najjednostavnije da. Da se izrazim i kažem. U tom slučaju on mora da se registruje, mora da prolazi tehničke preglede i mora da ispuni sve uslove homologacije. Homologovana su sva vozila koja se koja ulaze u proces registracije na teritoriji Evropske unije. Šta to znači? To znači da, pored svih, da kažem, bezbednostnih aspekata, kočnica, ugrožavanja zdravlja, bezbednosti vozača, morate da ispunite uslove za farove, za osvetljenje, što je trenutno najkomplikovanije za tu vrstu vozila, znači za bicikle i skutera, prođete testove sve elektromagnetne kompatibilnosti, da sad ovaj, previše, uglavnom mi smo se odlučili da pored naših bicikla do 25 km na sat, ponudimo kupcima i bicikle do 45 km na sat, odnosno skutere, to je sad kako ko gleda na to, da li je to skuter ili to, ili to bicikl, to se zove u Evropi S-pedalek, znači običan bicikl do 25 km, običan električni bicikl se zove pedalek, ovo se zove S-pedalek. I mi smo trenutno u procesu homologacije, očekujemo da ćemo to završiti za mesec ili dva dana, gde će prvo vozilo proizvedeno u Srbiji ispuniti sve norme evropske regulative i da će se sa tim papirima, ECC-om, COC-om i svim pratećim dokumentacijom koje mora da ide uz to registrovati u bilo kojoj zemlji Evropske unije i ispuniti sve, sve standarde. Jasno. A kako je u Srbiji situacija? Pa, da kažem, to je sad malo kontradiktorno, ali mi sad iz Srbije idemo u Španiju da radimo homologaciju i da nam tamo neko iz Španije potpiše da mi to možemo radimo na nivou cele Evropske unije, pa i Srbije, gde ćemo mi da taj papir, taj papir se izde pri uzu, mi ćemo da ga izdamo po prvi put u proizvodnji. Mislim, hoću ti kažem, čak i zastavu, u to vreme nisu važili ti propisi, pa nije ispunjavala te standarde, da kažem, prvi će da bude iz Srbije koji je ispunio to i izašao, i isto tako ćemo sa istom tom dokumentacijom će se registrovati ovde. Naravno, pošto se radi prve dve godine, nije obavezno da ide na tehnički pregled, nakon toga će morati je tehnički pregled, da se radi o nekoj simboličnoj registraciji od cene koštanja par hiljada dinara. I šta je još važno, znači, vozači tih električnih bicikala će, kao i vozači mopeda, odnosno skutera, morati da nose kacigu. A, zanimljivo, da, to mi je sad jasno. Da. Ajde, evo, Milana, je sad pred sam kraj, ovako čisto imate zasebno izložen prostor, prodavnicu u okviru fabrike, pa sam hteo malo više da predstavimo gledaocima koje modele trenutno imate i šta svaki od njih donosi korisnicima konkretno, ako se odluče za kupovinu. Da, pa prvo da naglasim da je u 2021. smo radili potpuno novi vizualni identitet svih modela, da oni sad izgledaju potpuno drugačije, žao mi što to nisi video do sada, ali poziv je otvoren i bit će prilike i da vidiš i da probaš. Pored vizualnog identiteta, neki modeli su dobili jače baterije, umesto tih, da kažem, standardnih 18650 ćelija, počinjemo da koristimo Tesline ćelije 21700. Super. U našim baterijskim sklopovima. Kad kažeš Tesla, to misliš na neku domaću proizvodnju ili... Mi proizvodimo baterije, baterijske sklopove koristeći ćelije proizvođača koji prave. Trenutno prelazimo, znači sa LG 18650 ćelija, to će neki stručni deo gledalca znati ima i takvih, o čemu se radi, preći na Tesline ćelije, znači identična ćelija koja se koristi u Teslinim automobilima. Teslina fabrika pravi više ćelija nego što može da stavi u svoje vozila. Mi smo došli do tih ćelija i nastavljamo da ih koristimo, čak ćemo uvesti garanciju na baterijske sklopove, kao što to nije čak ni za telefone važi, bit ćemo uvesti sada garanciju i za baterije. Postoji, znači, da se vratimo na modele. Da, da. Evo R je neki entry level model, da kažem, commuter, jedan klasičan koji služi do posla nazad, do prodavnice nazad, univerzalni za mušku i žensku populaciju, lep je, tanak, lagan, ima samo 20 kila, ima sad preko 500 sati baterije, što je dovoljno, i neko bi vozi preko 100 km sa time. Sa jednim punjenjem. Pa da, a neko bi opet to potrošio za, ne znam, 40-50, ali za neko ko zna da kažem, ko upoređuje sa ostalim, znači da je to i više nego dovoljno. Onda imamo modele efektu i efekta, to je neki srednji nivo, znači muški i ženski modeli, to su oni modeli koji idu preko 200 km s jednim punjenjem. Da, oni su malo teži, znači između 25 i 30 kg,
ali su ovaj, imaju mnogo veći kapacitet. Amortizere imaju. Da, da oni imaju prednji amortizer, prednju suspenziju amortizera. Ovaj, putni računar, ovaj, boji se. Da, ovaj ima mali crno-beli, ovaj ima veliki kolor, da. Jeste. I imamo ovaj Experience, onaj naš, da kažem, jedinstveni model koji, ovaj, da kažem, ne može stigne na red od ovih svih da. modela, tako da eto, to je neka, to je neka, da, imamo i kargo koji je namenjen samo, samo dostavljačima, mislim, to je ono biznis, da kažem, ovaj, biznis segment koji najviše liči na efektu, s tim što je produženi i pozadi točak umesto 27,5 inče koliko koristimo ovaj, točkove, ima mali točak 20-icu kako bi se taj prostor iskoristio za ovaj veliki ranac, torbu koji taj dostavljač nosi. Ja kažem, mislim, u priče sve ovo dosta sjajno, ali eto, mislim, prosto pozvao bih sve da definitivno probaju, jer je iskustvo zaista nevjerovatno, s obzirom na elektromotor koji ono, u trenutku ima taj moment. Koji je jeste, obrtni moment. Obrtni moment koji baca pozadi i ono, fenomenalno. Evo, baš za sam kraj sada, kaži mi koji su planovi neki za naredni period, jer pomenuo si nova hala i ostalo, čisto eto, da pređemo i to. Pa da kažem, planovi koje napraviš su ovom ludom, nazvaću ludom, ludim vremenom se ovaj, zaista menjaju ono ne više iz nedelje u nedelju nego iz dana u dan i baš je teško predvideti ovaj, neki sledeći korak je zbog cele te potražnje nenormalne i situacije, ali mi se širimo i ovaj, širimo našu proizvodnju, širimo naš broj kupaca i ovaj, trudimo se budemo veći i da što više naših proizvoda isporučimo kupcima u bilo kojoj zemlji Evrope. Da. To je cilj. Srećno u tome i hvala ti još jednom što si bio gost Office Talks podcasta. Hvala tebi na pozivu. Hvala i vama što ste ostali do kraja. Još jednom podsjetnik da se pretplatite na naš YouTube kanal kako biste bili u toku sa svim ostalim epizodama. I Office Talks podcast možete pratiti putem audio kanala, Deezera, Spotify-a, Google podcasta i Apple podcasta. Mi se vidimo u nekoj narednoj emisiji. Pozdrav! Dragi slušalci i gledalci, hvala što ste ostali sa nama do kraja epizode, a pogledajte šta smo još spremili za vas.